Prema prognozi meteorologa Marka Čubrila, od 13. marta će hladnoća polako popustiti i poslije tog datuma bi dnevni maksimumi mogli biti pravi prolećni. Modeli već poslije 20. marta daju signal za moguće novo zahlađenje, naveo je on. U petak nas čeka uglavnom suvo, ali veoma hladno vreme, uz pojačan severni vetar i dnevni maksimum od 0 do 5 stepeni Celzijusa. Uveče vetar u slabljenju i noć ka suboti donosi vedro i ponovo veoma hladno vreme, uz minimume slične onim od protekle noći, ali ponegde u kotlinama Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore minimum bi mogao pasti i koji stepen ispod minus 15 stepeni. Što se subote tiče, tokom dana vreme će biti sunčano i prohladno uz maksimum od 4 do 9 stepeni, dok će vetar biti slab, naveo je Čubrilo u prognozi. Nedelja ujutru ponovo donosi mraz, ali ipak slabiji, dok će dnevni maksimum biti od 5 do 10 stepeni Celzijusa. Od nedelje sa izmeštanjem jezgra anticiklona nad naš deo Evrope sledi sunčano i osetno toplije vreme. Nad Pirinejskim poluostrvom se računa na razvijanje jakog ciklona, ali on ne bi imao uticaja na vreme kod nas, osim što bi ka nama pokrenuo topao vazduh, te bi uz toplu košavu i jugo na Jadranu oko 15. marta maksimumi bili i do 17 stepeni Celzijusa. Čubrilo je potom dodao da posle 19. marta modeli sve više podržavaju novo izmeštanje jezgra anticiklona na sever, pri čemu bi se ka nama ponovo sa severoistoka pokrenulo hladnije strujanje. Topla košava bi verovatno prešla u svoju hladnu varijantu, dok bi duž Jadrana ponovo bilo bure. Koliko bi to zahlađenje bilo jako i koje bi sve njegove karakteristike mogle biti sada, nije moguće precizno reći, ali deluje da posle kratkotrajnog prolećnog intermeca ponovo sledi relativno hladno vreme. Na Kopaoniku je trenutno visina prirodnog snega 140 cm, a temperature su u minusu. Prema prognozi, u petak se na Kopaoniku očekuje smirivanje vremena. Jutro sa jakim mrazem, a u prvom delu dana bit će sunca, dok se zatim očekuje sve više razvoja dnevne oblačnosti, ali bi sneg tek provejavao popodne iz tih novonastalih oblaka. Vetar severni, konačno u slabljenju, na slab do umeren. Maksimalna temperatura minus 11 stepeni. U subotu ledeno, ujutru jak mraz uz minimalnu temperaturu oko minus 20 stepeni. U toku dana obilje sunca, ali maksimum će biti minus 9 stepeni. Vetar slab do umeren, severoistočni. U nedelju na Kopaoniku slično vreme, samo će se javiti nešto više oblačnosti. Vetar će biti slab u skretanju na jugoistočni. Biće i malo toplije, maksimalna temperatura minus 7 stepeni.